Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, ovo je finalno sklapanje Mazde. Konačan deo je stvarno, sad je Mazda završena, ali kompletno. Naravno, samo bez motora, samo još što fali. Evo ovdje ispod se rade, kao što vidite, ovdje je sad već zima, zašto ovo snimam sada, a nemam uvod za ovaj klip. Ovo, tako da, evo je Mazda, sad ću da vam pokažem samo mali sneak peek. Ovo, već je bila na sajmu, imate na mom Instagram profilu slike sa njom, sve. Tako da vi zapratite me na Instagramu i uživajte u ovom klipu, a posle toga ide jedan garage build. Ćao! E ljudi, šmirilam sada ove škrge. Šmirilao sam već jednu i da ih ofarbam u crnu mat boju, motik po spreji naravno. Samo malo da ga izmatiramo, da lepo skinemo svu prljavštinu i staru farbu. I onda ćemo, uzmemo, samo ga isprskamo i to bi trebalo, bukvalno bude to, ono ništa komplikovano previše. Inače smo ovdje počeli ručno da stavljamo. Evo, time se bavi trenutno Rade. A, prvo da izbacimo ovako malo. Idemo sad. Ispod auta. Ti puno diferencija. Ne. Ovo je bio prvi sloj. Mislim da sam gleda malo nabolio, ali nema veze. Inače sam pre ovoga izduvao prvo sa pištolja malo da pršinu samo sklonimo. I trebalo bi ovo brzo da se osuši i onda da samo prelazimo i drugu ruku. I samo malo ovako bukvalno prskate da ono ne bi se pravile kapljice, da ne bi ostajale. Iako će evo verovatno ovdje da izbije jedna kapljica. Možda neće, ali vidjet ćemo. Evo mene ljudi ispod auta, ne znam ja zašto sam na kraju završio ispod auta. Uglavnom, provlačili smo sajlu. Evo ovdje smo provukli ispod. Ne znam sad gdje se ovo kači. Ne znam da se kači uopšte, možda samo stoji tako. I onda ga zategnu dve sajle koje idu jedna ka tamo, druga ka vamo. Ovaj zub upada u ove dve rupe. To je sigurno to. Nema šta drugo da bude. E, evo ljudi, sada sam ubacio, dakle, sajlu i osigurač i sad ću ovu gornju. Dok je Miša provuče tamo, ovu smo zakačili vamo, ova ide sada ovuda. I onda ovo upada u ovo i to bi trebalo bude to. Pa da. Evo ljudi, znači, sad zašafimo samo ručnu, povezali smo dole sve, uspeli smo nekako. Znači pokrivio sam sa ceo slučaj, ne mogu da udahnem sad, brate, koliko su bila spljoštena, ali... Deke, vidite vi ovu tehniku. Aj sad. A u burac, treba još. Aj, bar vidio... Aj, spusti je prvo. Ole! Čekaj, ajde, pucije. Ćao ljudi, samo jedna mala pauza od videa. Želim da vam kažem jednu lepu vest, kao što vidite imam novi logo na svom kanalu. To je ovaj logo i kao što vidite napravio sam nove majice Vukašin Škrbić i Mazda X7. Imam ih crne i bele boje. Tada! I možete ih poručiti na mom Instagram profilu, u DM mi samo pošaljite ili preko maila poruku. I uglavnom to je bilo to, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i nadam se da ćete uživati u ovom videu. Ćao! Ma da, to je to brate, to je to. Vrh. Montirali smo retrovizora, ništa, bukvalno na ovaj i ovaj šra... E, Miša, a drugi šrafić? To nemaš, jer to mora se opet uraži lepo na ovo i u retrovizoru i u vratima. Pa šta da radimo ovako da mi gleda, a? To ne možda otpadne. Ok, onda. Evo, sad sam i ovaj pojas zašrafio dole. Izgleda samo ga kontra okrenuli ili je
tako retardiran, mada ovako kad se prebaci izgleda okej, okay. Tako da ono, nemam pojma. Tablo, to ste videli, stavio sam ovdje tepihić koji moram operem. I ovdje smo stavili retrovizor, ovo je mnogo čvršći i bolji od onog. Mi se ne sviđaju ti retrovizori, jer mi se baš sviđaju. A ja dok sam bio po picu, oni su stavili i kosku. Tako da, evo i koska. Ova koska je baš samog auta, nisam je imao ranije i onda mi je lik donao, mislim se to već ispričao, tako da pak nema veze. Bravo, mi što se toga setio, hvala ti puno. Ja sam se setila. A ti si ti žabica, da? Ta maca. Ta maca, jel? Ha? Ta je žabica. Odakle? Nađi! Mislim da će ovo brziti na tebi. Burazo. Kad će ovo bio počupo već? Opa, bilo počupo. Pa sam za zajt. Miša je Heisenberg. Izlepio je... ovaj... Evo kako je ispalo ovo ofarbano na kraju. Spakovali smo vrata, sad ću snimiti. Ja se izvinjam što nisam snimao jer stvarno jebi ga, moram da i radim i brate i sve. Op, ovo se zavuče vamo, ovo klikne ovdje. Ma, sad ću ga. Kako malo pre kliknulo, sad neće. Zato što malo pre kad smo skidali izgleda je pukla i ove žabice. Znam, to je sve okej. Ja volim moju Mazdu, ovo je super, ljudi, radite projekte. To je veoma lepo. Nije uopšte stresno. Nije. Ti čuti. Vidi, opet mi je ostalo ovdje crveno. Još je ostalo crpane. Boga mi se cijelo telo trese, brate. Htio bi jasnim, brate, koliko sam sad... To je to, sušit će se na auto. Ajde da makar ta klikne, molim te Bože. Hoće ona samo žaviti. Tadaaa! Napakovali smo ovo, ovo, jebi ga, fali, projekat je, šta da radim? Stavili smo tapacir, jebi ga i ovo je puknuto, jebi ga i ovo se polomilo, jebi ga i ovo ne radi. Ali mi smo to vratili. Ali jebi ga! Jaj! Uskoro ćeš i ti da pukneš. Uskoro ću ja da pukneš, to će prvo da se dogodi, da ja puknem. I slušajte samo ovo, samo jedan ASMR, samo jedan ASMR. Sad ćemo da stavimo možda samo još ovo sedište. Zato što ovdje nije ostalo više ništa da se uradi. Sve smo stavili, plastik je tu. Tako da, samo završim ovaj šaf koji sam počeo. I ovdje ovaj da ubacim i sedište ide tu sigurno večeras. Snimit ću to. Me je stvarno krivo, majke mi što vam ne snimam, brate, sve. Ali jebi ga, šta da radim. Evo ljudi, došao danas u garažu u 11 i krećem odmah da radim. Tata radi svoju specijalnost struju. Da, to napakuje sve na, lepo na mesto i vezicama da uveže. Ja ću na interijer da ubacim ove plastike. Tablu. Tablu smo ovo napakovali. Znači, ulepili smo sinoć. I evo kako će da izgleda. Jebi ga, nažalost i tako sada da izgleda, ali ćemo napraviti ovaj novi poklopac. Iznutra je okej, drži, verovatno će moći čak i ove žabice da uhvate. Vratio sam cajgere i sad ćemo morati samo da upašemo sve ove, kako se zove, džekove, gdje koji ide. To ne bi trebalo bude mnogo teško i onda na kraju samo da vratimo sedište i to će biti to. Što se tiče kvake, desne, nećemo moći. Pokušao sam ovo da zalipim i super lepkom, međutim naravno uvatilo i sajlu, mislim i očekivao sam to. Ali smo uzeli mere ovih sajlica pa ćemo to napraviti od aluminijuma ove krajeve. Tako da će to moći da se uradi mnogo lakše, tačnije bit će mnogo čvršće. Evo, sad ćemo da vraćamo tablu, dakle da probamo ovu izlomljenu što smo lepili. Ispalo je okej. To ćemo sad da vidimo. Tablu ćemo sad, za sad da vratimo samo ovako ovlaš. Jer... Evo ga, ljudi, na kant sam ga samo ubacio bio. Pa ćemo sad da vidimo... Dalje to da glavimo gdje treba.
Sad bi bilo dobro da tata prođe da, da gleda gore da li je lego. Ajde. A, imaš još jedno 2 cm. Eto ga, tu je negde, primačinje se. Samo polako, polako. Negde. A, eto ga, još malo. Eto ga, ništa više, to je to. Lego. Leglo. Idemo. Još malo, još. Ove dve konzolice i ide volan, sedišta i ona vrata i to je to. Ovo su vrata popakovane. Da. To će sve kasnije da se malo usija. Samo ne znam kako će ovdje da se sedi kad se stavi sedište. Pa ja ću da sednem, a ti teško. E pa ljudi, vreme. Sada sam malo ništa, stojim dva šrafa, jedan drugi. Ovaj treći bukvalno ovdje. Nema ni rupu ovdje gde da su šrafi. Ali, sad idemo po novi volan. Tarararam, tarararam. Daj samo Disney da ubodemo. Šta si ti uradio? Daj samo Disney da nakačimo. Yeah. I pali. Pali opela. Nakačimo Disney i pali. Nije ovo sve. Got the windows tinted, homie stab me in the back and neck and never be forgiven. And my palms been itching, man, I like your super... Ovdje nešto neće da upadne lepo, dalje neka žica kabel ostao ispod, to me sada ne interesa. Ali evo ga ljudi, pogledaj iz Mazda RX-7. Kako dobro izgleda. Ljudi, sad ćemo stavimo sedište, imamo 5 šrafova. Jevi ga, ovi su ostali u sedištu i totalno sam zaboravio na njih kad... da treba da ih pocinkujem, ali radit ćemo i to jednog dana. Ruka robota ubacuje. Pođi, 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 joj grebaš. Jebate, za malo. Teško je, evo. This was close. Ja, čekaj da stavimo. Ajmo malo da je obiđemo. Sad lagano. Koliko ne valja. Koliko ovo štriči. Ajde, probaj da se uvučiš. Ja. Uhuuu! Ajde. Pali, brate. Ne, ne vraćaj, ne vraćaj ključ. Nemoj se za ključ. Dobro. Opa, vidi naslov. Kao u KZ-u. Ja ne verujem, bukvalno jako kuće. Ja visoko se sedi, nije uopšte nizak onako kao na patosu. Pa sviđa mi se. Idealno, vidiš šta ti pričam. Ovo je pravi tata sportski auto. Ovdje ti je volan. Biće, biće. Ovo je najlakši deo posla. Pakovanje vrata. Unutrašnja spoljna kvaka brava, polugice, sajlice, motor brisača, staklo, ove klizače, to se stavi za 2 minuta, to je najlakši deo posla. Ali malo sutra. E, ljudi, namestili smo bravu, znači drndali smo se pola sata sada. Drdam se već, otkad bukvalno radim ovaj auto sa ove strane, brava, baguje, ne radi ovo, ono šta je, nemam pojma. Tačno kad sam počeo to da vraćam, znači kad skinemo bravo, ona radi, kad stavimo, ne radi. I kaže tata, kažem, daj ti meni šraf, ovaj što smo, i mi stavimo šraf, a ono u milimetar dva, bukvalno ovako, samo udari u zub i ne može da otvori bravo. I kako se ove, a nismo ni skontali da je jedan od ta tri šrafa zapravo kraći, to je bukvalno za milimetar dva, i eto, to je bio cijel problem. A sad vraćamo staklo. E, to je, završio to, može staklo. Ajde.
Koncentriši. I opet na plus i minus. Zatvori. Spusti ga. Op, dobar. Oj, zatvori. Zatvori malo. Ajde još. To je to. Ništa ga ne diri više. Beši. I. Sada ova brava radi bolje od one, evo ti. Sad ćemo da stavimo tapacirung. Tapacir. I da to napakujemo i stavimo sedište, izvedimo ove šafiće i... Da to bude to. I evo ljudi, napakao sam ceo interijer, mislim ceo, sve većin, 99% bukvalno od ovoga što sam imao. Naravno ima tu još dosta stvari da se radi, da se sredi, ali evo ga, kako izgleda Mazdin interijer. Gledajte sad kako se ulazi, ko u MX-5, opa. Vidite ovo, znate koliko je sad lepo u autu. Evo, ovo mi fali šrafić, tu ja ne znam što ga nisam zašrafio. To treba uradim. Ovo je puklo. Ima stvari da se... Moram polako samo... Op. Vidite ovo. Ovo je mnogo potiče na Supru, bukvalno. I s ove strane... Evo ga. Dakle, to je to u suštini. Više manje, fali ova ručka. Ima stvari dosta koje fale, ali ćemo raditi. Keder ovaj mi se sređuje. Tačnije, treba da ga operem i ofarbam, ali ja ću dobratno da odim da poručim novi. Kod gumatika, ako bude imao, pa je tu još par žabica. Auto ima da se sređuje, ali šta god da je, to nije primarno, nije sada hitno. Sada šta je hitno, to je da se napakuje sve, da se napakuje motor i trap lepo, da on može da funkcioniše. Da ja mogu njega da isteram jednog dana na ulicu i to je to, a ovo sve ćemo usputno raditi malo po malo. Tako da idem još spoiler da zakačim, isteramo Mazdu napolje da operemo. Call me Bucky niggas lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious but he ignorant. How he find a hood but still gon' go legitimate. How he fuck a bunch of bitches but they still respect the women. He's a rolling, it's another. He just got the window standing. Homie stab me in the back and that can never be forgiven. And my palms been itching, man. I like your superstition. You can't have my phone number unless we running up the digits. Let me meditate. I just need a couple minutes. Kind of low for me. My cajon is to the big ass. Bitch, I get high. Bravo, idem se tako gdje vratimo. Ne, brota i ništa. Stari moraš. Prvi put je na polju. Posle dve godine. Joj, kakva boja, jebote. Au, kakva boja, brate. Evo ljudi, tata je nestrpljiv dok još ima sunca. Da je operemo. Prvo pranje sa ovom novom farbom. Ovako smo je prali pre dvije godine. Da, sa četkom. Ovaj put nećemo sa četkom. Ovako, ljudi, sve što završi. A ljudi, uživo, kako izgleda boja. I kako auto izgleda. Evo ljudi. Gotovo je. To bi bilo to za ovaj video. Hvala puno svima. Konačno Mazda je gotova. Eksterijer. I malo interijera. Ima još nekih stvari da se radi. Da se pasuje. Da se buđi. Da se završava. Ali celokupno ugrubo je Mazda gotova. Sljedeća stavka. Sljedeći pasos jeste sređivanje trapa i motora na Mazdi, tako da hvala svima. Veliki pozdrav, like, te šerujte, subscribeujte se i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!